Dobro, to je zgrada koja? Broj 14. 14. 14? Da, 7. juli 14. 7. juli 14. A šta broj 6? Ne, kažem, to je zgrada broj 14. Aha. Šestospratnica. Okej. Okay. Gospodja, hoćete mi kažete šta se desilo? Pa ne zna, ne zna, to mi je super. A, okej, okay, izvinite. Mi smo sad izašli. Molim, molim. Ovo je palo od ozgo i boga mi na dobrom mestu je palo. Automobili ovde, automobili ovde. Ovo je... To je odjeknulo dobro kad je palo. Boga mi, imali ste sreću. Sreću, svi su imali sreću. Svi su imali sreću. Ova mi kaže žena, neke dve klinke protrčale, posle njih tresnu. Precepile se. To je 7. juli 14. A sa koje zgrade je palo? Sedmi juli, broj 14. E sad, ko će ovo da skloni, vidjet ću. Ko će ga skloniti? Vi čuli kad je palo ovo? Kad je palo? Palo je oko 11, posle 11, ja mislim da je bilo malo. Odjeknulo jako? Pa da, ali nije palo između kola, nije ništa. Sva sreća. A čulo se jako? Pa onako. Dobro ste prošli.